richiamerà. Ballavamo nella zona nord quando mi chiamavi fra. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Divan Show, naravno na kanalu Kurir Televizije ste. Moje ime Ivan Gajić i ovog vikenda bit ću vaš domaćin i pa narednih skoro dva sata družite se sa vama, ali sa mojim sjajnim gostima. A ovog vikenda, verujte mi, ostavite sve što imate od obaveza po strani, jer vas očekuje sjajna ekipa i jednu gošću ste već imali prilike do sada da vidite u ovoj emisiji Divan Show. A ovo dvoje ljudi, sjajni muzičari, puno rade, zato do sada i nisu bili u emisiji. Tako da krećemo sa prvom damom, seksi biznismen, svašta nešto ima, Goga Sekulić. Zdravo. Dobar dan, zdravo. Bolje te našla. Želim da pozdravim sve gledaoce i da kažem da će biti sjajna emisija. Boči. I ušla si u seksi biznismena, tako da je to to. Da. Jer to neki zaštitni znak? Pa vidi, ja pozdravljam, pored seksi biznismena, sve seksi biznismenke. Tako je. I evo da kažemo, nakon odmora došla sam kod tebe. U pripremi je moj novi album Bože zdravlje, uveliko se radi, pa ću imam period da se malo povučem, jer Boga mi biće žestoko. Biće, jel? Biće. Sjajno, pričat ćemo... Biće brutalno. Pa, tebi se i očekuje, iskreno. Pričat ćemo i o novom albumu, pričat ćemo o sjajnim nekim stvarima, ali da uvedem i ostale goste, izvoli se, smesti se, biraj mesto gde ti odgovara. E, još jedna draga dama, prijatelj naše kuće, naš prijatelj, uvek se rado odaziva našim pozivima i mi volimo i da se družimo sa njom, a znamo da i vi volite da je gledate i da je slušate i ajde da je više ne hvalim, imamo sat i po vremena, hvalit ćemo se naravno. Katarina Grujić. To može bolje, ali mi se sviđa najava ova. Divan si, hvala ti puno. Rekao, ajde da ne bude baš na početku, da nešto previše hvala. Da, ne bude, pa da. Ili ljudi da neko že, već ga je pretero, ajde. Pa nije, znaš kako, hvala ti stvarno na lepim rečima. Ja mislim da svi znaju da sam stvarno prijatelj kuće i mnogih medijskih, da kažem, kuća. Ove nekako, za ovih 12 godina, mislim da sam stekla veliko poštovanje od svih vas. Pa, poštovanje ide uz poštovanje. Tako je, tako je. I kod tebe ima raznih stvari, izgledaš... Ma, lepo si me odmario, pravo ti kažem, izgledam topil, da. Pa, zato što ne jedem ništa, ja pripremam isto album kao i Goga, tako da, što kaže, bit će brutalno. Bit će brutalno. Izvoli, smesti se. Biće brutalan album i Gogin i Kaćin, a verujem da i kod njega se dešava nešto na poslovnom planu. Lepo i brutalno. Naš današnji gost je i Vuk Mob. Dobar dan. Dobar dan, dobro, meni je došao. Bolje te. Brutalni čovječ. Hvala ti puno. To je ono, zgodna i zgodno brutalno. I onda ja obezbeđenje. Obezbeđenje. Da imao, Vuče, si dobar? Dobar sam, dobar sam. Si zadovoljen najavom? Jes, fino, fino. Fino smo krenuli, kako ćemo da završimo, vidjet ćemo. Šalim se. Poslovno, krčkanje, nešto? Ništa, ništa, odmor. Kuća, trening, dete, u krug, neki miran život, bez pretarana oscilacija. Baš sam zadovoljen svojim životom trenutno. Ti ga baš ode sad u krajnost. Sad smo u nekoj toj fazi. Ali ti lep? Jeste, mnogo mi je lep. To je najbitnije. Izvoli, smesti se i krećemo sa emisijom. Molim. Ne može. Čekaj da stavim naočare. Može, može, ne može. Šta sam dobila? Da je dobila Playboy. Dobila, da. On mi je pesmu radio davno. Koja pesma? Jedna pesma, mnogo dobro. Morat ćete da pustite posle. Pa kako se zove? Da boravim. Iskreno, ja ne mogu setiti. E, sad si uvredio moju generaciju, pošto si tako istreniran, čekam te ispred. Dragi gosti, dobar dan, zvanično dobrodošli u subotnje popodne. Hvala, kako ste? Bolje te našli. Ste mi... Nasmeni, super, vidiš. Ne, ali Vuk, do momenta dok se ne nasmeje, mislim da smo se nešto posvađali i da će biti rata. Molim te, možda obećaš da ćeš se smeješ celu emisiju, bar malo? Probat ću. Da znam da je sve u redu. Probat ću. Ti budi zanimljiv i smešan, on će da se smeje onda. Tako je. Ja ti, pa pomozi mi, ti si domaća ovde, nije ti pripravljaju emisiji. Ti znaš, pošto kad se ja bila, su se svi smeli. Tako da ja kad krenem da lupam gluposti, smeće se i gledaoce, ne znam. Očekujem da nastavimo isto. Dakle, da sumiramo na početku emisije, spremamo dva nova albuma. Gogo, posle koliko godina krećeš sa albumom? E, vidi ovako, s obzirom su bili sve singlovi umeđu vremenu, tačno 10 godina od kad nisam izdala album. I baš onako dug period.
Baš smo malo prekomentarisali, u vrijeme kada sam se ja pojavila, nisu postajali singlovi, nego su morali albume samo da izdajemo. Mm-hmm. Tako da sam se malo opustila i nema potrebe, izdaš album, svakako ako prođe jedna, dve pesme, top. 7-8 si ih bacila. Ali ajde ovaj, negde da ne bude da sam neozbiljna, da samo izdajem singlove, mora album. Poslednji singl koji si objavio bio je u januaru, Nova godina, tako? Jeste, tačno pre Novu godinu, Nova godina. Nekako nisam tela singl, a s obzirom se zove Nova godina, predivna balada, ja sam nekako morala to da izdajem. Dobro. Kaća? Pa mi smo imali prilike, evo sad prošlu nedelju, da vidimo moju novu pesmu, novi spot za pesmu Naplatit ću ti sve. To je da kažem... Pa naravno lošim muškarcima. Ja uvek celu karijeru pevam samo lošim muškarcima, to je neverovatno. Dobro. Mislim, nije autobiografska da se odmah razumemo. Normalno. Ali ovaj, nekako znam da žene dosta imaju problema sa samopouzdanjem i sa vezama i sa muškarcima. Nekako mislim u posljednje vreme da su i muškarci isto promenili. Tako da malo da ih vratimo na fabričko podešavanje, pa ako nisi dobar prema meni, ima kogo hoće da bude. Tako. Opa. I šta kažu prvi komentari, ali više šeruju žene ili muškarci, ko lupa više lajkova? Pazi ovako, od početka kada sam, da kažem, ne paljuvala muškarce, ali da kažem neko da im se svetim, ovaj, uvek su mi muškarci voljeli da slušaju. Tako da nekako pola-pola je i zadovoljna sam stvarno i zavrtela se ozbiljno i peva se na nastupima, što mi je, da kažem, najbolji pokazatelj. Što jeste zapravo i poenta cijela ove priče. Tako je, tako. A posle toga to, da kažem, bio neki uvod za album koji sledimo i drugi studijski album. Tako da, biće tu još jedno 7-8 novih pesma. Skoro po album? Skoro po dva. Vuče, reči ti na samom početku ništa pesme sad trenutno. Uh-huh. Jel radiš, nastupaš ili si... Ne, nastupam. Nastupaš? Ne? Nastupam, radim, ali što se tiče tog studijskog dela i snimanja pesama, malo sam se prezasitio i pravo ti kažem, muzika mi je postala jako dosadna. Nije mi ništa trenutno toliko zanimljivo da bi počeo da pravim neki novi projekat. Rekao sam jedino ako se prešaltam tipa u neki žanr koji se uopšte ne sluša kod nas, kao što je blues ili tako nešto, uradim nešto što se uopšte ne očekuje od mene, to ću raditi. A da radim ono što sam do sad radio neću jer sam tu već ono, ispunio sve što se može ispuniti, tako da ne vidim više neki cilj koji treba neki cilj prema kome trebam ići, trenutno, tako da. Kako vi komentarišete, ali dosta vaše kolege kad mi dođu u emisiju kažu da je kriza što se tiče muzike, malo kvalitetnih muzika, melodija. Pa već odavno je kriza. Jel jeste, a? Baš je kriza, da se sad ne uvredi to konkretno sa kompozitorima. Aha, pa dobro, da. Mislim, ja i kao devojka kad sam kretala svoju karijeru, uz dužno poštovanje, ima kvalitetni pesama, ali najveći hitovi u karijeri su mi obrede. Dobro. Tako da, eto, ovaj, i sada ovog puta moram ovaj, uzeti neku obradu. Što? Prosto zbog, želim, znači, ko ne želi da ima hit, to, ili, ono, neko kaže kad bi znali šta je hit, pa ja mislim se hit i čuje. Nema ga, ali se čuje. Da. Tako da ću najvratnije imati par obrada na albumu. Ovaj, pa kada već kod nas nemaju pesmu, što da se nagradi obrada? Pa svi sada rade to. Pa svi, da. Mislim, to je proverena priča, samo napišeš dobar tekst. Pa i najviše, čini mi se, najbolje prolaze Bugarska, Albanija, Grčka Turska muzika, i to je to, da, recimo. Da. Samo što ono vreme ovaj, nismo plaćali. Da, pravo, jeste. Gogo, a sada? To moglo tad tako? Sad to ne može, ne, sad ne može, nije bitno, ne znam kako ti ide tužba, valjda na YouTube-u kad se prepozna, odmah te skidaju, blokiraju. Ali tad si mogla da pozajmiš? Pa tada sam ovaj, uredno pozajmljivala, da ne kažem otimala. Pa dobro, mislim, ima dosta sestrade koji su pre 10-20 godina, boga mi, prepevavali mnogo grčkih pesama. Ma ne samo grčki, sve. Grčka Dino Merlin je pola njegovog albuma još onda u ono vreme preradio. Tako da nije to ništa novo što sada, da kažem... Samo sad mora da se plati. Pa da, kao nova pesma. I to su sad, boga mi, za neke, da kažemo, ne hitove, poluhitove cifre. Da. I oni su ovaj, obezobrazili. A je li tačno ono što pričaju da ako hoćeš, mislim, kvalitetnu pesmu, ok, kompozitor, tekstopisac, spot da bude da ispod 10.000, to ne može da košta. Ispod to samo pesma, 10. Je normalno. Koji 10, bre? To je samo za pesmu. Bože, koji 10 ispod 30.000, to što si nabrojao? Minimum 10.000, sve, celu pesmu. O čemu pričaš? Samo pesma. Pa pesma, pesma, aranžman, tekst, muzika, to je pesma. A gde ti je spot, gde je YouTube, neki marketing i nešto?
Pa dobro, neko plaća marketing i novinama i tako to, nemojte da zaboravite. Meni niko nikad. Sponzorstvo na Instagramu, na TikToku. Tako je. Naš, promenilo se malo vreme. Ja kažem baš, nekako pre stvarno izaš pesmu, izađeš na YouTube, evo i moje prve pesme pre 10 godina, izađe ti pesma, brate, imaš 30 miliona i to je to. To je to, da. Ima to sad, sad ima neka procedura, znaš. Sad ima neka procedura, znaš. Na YouTube, sad imaš da vidiš na Spotify, na Deezeru, na, ne znam, TikToku, tako da... Mislim, ne brinem se više oko toga, ja ovo kažem, ako je pesma kvaliteta i dobra, prepoznat će to publika, samo, nažalost, sada mnogo više mora da se ulaže u marketing da bi ljudi prosto čuli za tu pesmu. Zato što je previše izvođača. I previše izvođača, ja, naravno, vas, ima mnogo izvođača. Ne samo to, nego zaista ako nemaš hit, onda to se podrazumeva, imaš manje nastupa. A pošto su i dalje reperi... u ekspanziji, naravno, vidi ovog što smera. Oni kao imali su taj period da više rade, jel, nego pevači. Ali negde se sad i vraća... Pa dijaspora, pre bih rekla za dijasporu. Da. Ali eto, zbogom i Crna Gora, preko dana reperi rade... Najviše, da, da. Ja sam dosta dnevni žu... Ali... Pa ova godina je štima... Pa si 15. Pa nije bilo repera. Sad oni su baš... Dnevne žurke, da. Pa da, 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 sećam se, pa išao sam na svaku. Kako se nasmeja. U tvojim godinama. Ej, pa nije ni čudo što Vuk neće da radi. Ko nema potrebe, nema ništa novo. On dečko radi, boli ga uvo. Pa zaradi od prošle leta, šta ga briga? Šta bi izdavao kada radi? Ja sam prošlog leta bio na odmoru. Bio sam na moru i samo sam odmarao. Kako se dođe do tog momenta u životu da možeš leti kad svi rade, da ti ne radiš, da odmaraš, da ne snimaš, da radiš, da se posvećaš na treningu, porodici? Jel to bude puno godina rada, napornog svega i svačega i onda kažeš, e, sad ću ovako ili šta je to? Pa nije, kod mene lično u mom slučaju nekako srećan splet okolnosti. Mm-hmm. Što meni otac dosta toga stvorio i napravio u životu i ja proteklih 7-8 godina koje šta radio, ja sam nastupao konstantno, nisam imao odmore i onda sam došao u tu neku fazu života gde više ne moram toliko da se borim i da grebem i da grizem da bih radio. Mislim, svakako nisam ja uopšte gadljiv na pare niti na nastupe, ali nisam više ni toliko gladan, ni toliko ambiciozan da moram da se guram sad s ovim novim generacijama. Da bih... Biće, posla uvek ima za sve. Kod nas je, eto, ako ništa drugo, Evropa nam je, Amerika, Australija, nastupamo svuda po planeti Zemlji. Tako da uvek ima posla za svakog, samo u jednom trenutku treba sebi reći ajde malo da odmoriš, doći će opet tvojih 3, 4, 5 minuta. Tako da eto ja sam, u mojoj glavi je to nekako tako gde sam se povukao korak dva unazad i pustio ove omladince repere da malo oni haraju. Ove ja mlade, decu ovo. Tako je, tako je. Gogo, kada ste u pitanju, vraćamo se nekih 20 i neku godinicu nazad, gledam neke tvoje snimke, muzika je u pitanju, karijera i komentarišem, ali može? Molim. Kao ne može. Čekaj da stavim na očare. Može, može, ne može. Gogo, vratili smo se 24 godine nazad. Ja, prvo baš je bila... slatko, sve je top. Prvo je bilo ljubavnica, prvo pa muško. Prvo pa muško, boga mi, evo baš kažem, ubala sam hit odmah. To su mi radili Pera Stokanović Kobac i Marko Kon. Zli mi je radio spot, Deki Milićević fotografije. I zaista, kad se sad setim tog vremena, top. Posto je bio Seksi biznismen? Seksi biznismen je obrada koji su radili Kobac i Marina. Dobila sam mnoge nagrade i za spot i za tu pesmu i ne bi se žalila da ubodem još jednog Seksi biznismena. Poslovno ili privatno? Privatno se ne želim, poslovno. Zadovoljna? Prezadovoljna. Svaka čast. Kaća, da vidimo šta smo sad spremili. Ja nemam naočare, neću vidjeti ništa. Slušaj. Boga mi, Kaća. Ja sam Katarina Grujić. Da. Pa dobro, nije. Volim da sebe prozivam tako, ali dobro, baš sam bila slatka, fina. Yes. Isto samo... Iskreno, meni od ovih mlađih su Katarina Grujić i Sandra Afrika najveća riba.
Kaći, dobro jesu. Vuče, si slažeš? Podržavaš? Pa Sandra Afrika, gde mlađa, ona je stara kod Rusa. Šta bre stara? Ma ima 40 i nešto vojna. Lupa, nema. Čovjek 89. Si to namjerno sad uradio? Ne, stvarno, mislio sam da je starija. E, sad si uvredio moju generaciju, pošto si tako istreniran, čekam te ispred. Što ispred, ovde se obračunavamo? Neću da se obračunavamo ovde. Drugo, treće, četvrto, da je tu ne. Moju generaciju si vre stara kao... A ne, mislim... Aj ovako, koje si ti godište da vidim? 90-o. 90-o, ti si mator, brale, za mene. Jesam, ja to govorim svima. Za tebe. 97-o je sad top. Džedo moj, džedovi. Da, dobro. Ne, stvarno sam mislio da je starija sam. Ju. Dobro, pozdravljamo je ovom prilikom. Saki! Vidjet će snimak sigurno. Dobro, ali od mlađe generacije, ok, Kaća. Tako, da. Kaže mlađa, tebro. Šta sam ja mlađa 92. godište? Pa kažem to 89, 90, 92, to je mlađa za mene generacija. Dobro, 92, da. 32 godine, sad u maju, Bože, ali dobro, ja volim da slavim rođendan. Imate lepe godine. Ja da čekam da napunim 40-50, da vidim kako ću da budem. Kako da napuniš? 40-50, ja da čekam. Ja mnogo volim da slavim rođendan. Da, i meni godine stvarno nisu problem. Stvarno mi nisu godine problem. Ali sad, na primjer, ove snimke, kad gledam ovaj početak moj, ja sam tu imala 19 godina. Tako da, slatka sam, lepa, ali sad sam sebi lepša, iskreno. Pa jes, sad ću baš... Pa jes, Elija! Pa to svakako. Kažu da je kao vino. Pa da, ono što starije, to rrrrra. Vuče, da vidimo kako je to izgledalo. E, da vidimo ovog Vuka. Katastrof, već vidim da će biti nešto kritično. Ti si uživao? Vidiš da radi treninzi, vidiš? Da. Šta su treninzi, brale, a? Očekivao sam dosta nešto gore kompromitujuće, ali dobre. Ne, pa vidiš koliko smo mi divni. Baš ste dobri, Maj, nisam očekivala to od kurira. Je li tako? Da, ali vjerojatno nas nešto čeka za kraj. Drago mi je da sam ovaj spot sa Draganom Mirkovićem, to dugo nisam ni čuo ni video. Ali zadovoljan si kako je što generalno razvoj karijere, sve to? Iskreno, prezadovoljan sam. Stvarno sam ponosan na sebi i na svoju karijeru. Ja sam jedini reper koji je sarađivao sa... tako velikim imenima kao što je Dragana Mirković, Stoja, Jay. Pozdrav za Draganu Mirković. Tako da... Da, Dragana naša. Dalje si. I te kako sam ponosan na sebi i svoju karijeru. I znate šta nas četvor imamo zajedničko? Verovatno to što smo u emisiji ovdje. Šta imamo? Zajedničko nešto. Svi smo bili neki reality učesnici. Ja, Bože, dragi, da. A, pa da. Pa da. Da. Kad se osvrnete... Na to da li biste opet ušli da je to vreme, ta situacija, sve ili biste rekli ajde ja ipak to bi zaobišao? Ja zaobilazim sigurno. Sada ne bi ušao, ne, kao što je bio veliki brat. Ali se kajete zbog tog učešća tad koje je bilo? Ja se kajam. Kajaš li za veliki brat? Pa za veliki brat onako, ali znaš da sam bila... Za farmu. 24 sata. Pa dobro. Bila sam 24 sata. Ušla, napravila haos. Napravila haos, ja. Vučete. To je to, Goge. Ja da mogu da vratim vreme, dao bi sad bubrek da vratim vreme da nikad ne uđem u reality. Ju. Toliko se kajem. Ali nisi ništa... Nisam ja ništa, samo sam pljunuo u lice sebi svoje karijere i učešću u reality-u gde su bili sve polupani, neostvareni ljudi. Ja jedini sa karijerom i imenom među svima njima. E, kod nas je bila top ekipa, prvi da VIP, veliki brat. Pa i jedno i drugo je bilo i VIP i Farma su ulazili samo ostvareni ljudi. Sad idemo na igricu koja se zove Dezinformacija. Gogo, podeli kolegama po jednu palicu. Imamo ovako, čitam za početak o Gogi neke stvari koje su ili naslovi, novinski članci ili bilo šta, a vas dvoje, ako mislite da to što sam ja pročitao da je tačno, pokažete smajlija, ako mislite da to nije tačno, da nema veze sa Gogom, tužite. A ja pokazujem ili ne? Ti na kraju kažeš da li je to istina ili nije. Sad će da nas prebjegao. Da vidim što misle o meni. Gledaj. Iako je bilo u pregovorima za reklamu Donjeg veša, do toga ipak nije došlo. Trebalo da bude promo lice Donjeg veša. Moguće da je bilo to. Pa moguće. Ti misliš da da? Moguće. Ti misliš da da? Gogo? Nisi? Dobro. Ja sam to pogledao. Pa oni su na gubitku, u svakom slučaju. Bila je kidnapovana u Turskoj. Nije istina. Ne verujem ja. Kidnapovane. Dobro. A da li je bilo neke priče, nešto za Turska? Da li je bilo?
Turska, nešto? Bio je Istanbul pre 25 godina, to smo ja i Dejan Milićević pričali kad smo ja i jedan kolega išli da se slikamo. Dobro. Pa sam ja tog dečka spašavala jer ga je taj organizator zaključao. Ja sam bila slobodna, on je bio pod ključem. Ne, ja se smijem. Ali to nije, niko nije bio kidnapovan, verovatno neka dezinformacija. Koliko je to bilo pre 25 godina? 30 godina. Pa deo, ja tam bili u osnovnoj školi, preškoli. Ja nisam, ako bilo pre 30, ja bilo u pelenama. A, pre 25. 25, nema veze. Tužila i dobila magazin Playboy na sudu. Da. Iskreno pojma, ali bit ću da i ja. Da. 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 Šta sam dobila? Da je dobila Playboy. Dobila, da. Izgubili su licencu za Srbiju i Crnu Goru. Jer je neka druga devojka bila, oni su napisali Goge Sekulić gola. U familiji rat bio. I kako su objasnili na sudu taj moment, Gogo? Kako su sudu objasnili moment? Kako da? Kako su objasnili taj moment da su slikali drugu? Ne znam, drugu, taj neki što je napisao bio ubeđen, ta neka devojka imala mladež, plavuša, sve se nešto pomešalo. Ne znam, pomešali, da. Ali uglavnom, morala sam da idem na sudsko veštačenje, mere. Ona je bila srećo, metori. I 63, a ja metro 81. Jel su bar platili na kraju? Pa bila je neka ošteta, recimo sad, oko 20.000 evra. Ali to nije bilo bitno, to smo dobili tek posle 10 godina. Nego sam ja tražila izvinjenje da se ukine licenca i dugo godina nije bio Playboy kod nas. Pa nema. Jer su bili bilbordi po Srbiji, Crnoj Gori, svuda. Prodala je auto da bi snimila pesmu. Može biti. A ne mora da znači. Jesam. Nema veze. Nema veze. Jel se isplatilo bar? Pa pesma je prošla solidno, ali s obzirom da su mi ti saradnici mnogo hitova uradili karijeri, meni nije žao. Ali to je dokaz da nisam od onih da uzimam tuđe pare pa posle da mi jure, nego se sama snalazim ili podignem kredit ili zaradim ili prodam auto. Ako nešto imam ili pozajmim pa vratim. Veruješ u sebi i u svoj rad. Naravno, da. Boga pregovara za snimanje filma o svom životu. Zine, ponovo. Ima u pregovorima da snima film o sebi. Pa ja bi volala. A da li to jeste tačno? Kaća kaže da, Vuk kaže... Mislim da nije sad trenutno. Ne, a šta kaže Goga? Da! Ja ću prvo to gledati. Znaš koliko materijala, bit će i vas u mom filmu. Vidite, on mi je pesmu radio davno. Koja pesma? Jedna pesma, mnogo dobro, morat ćete da pustite posle. Pa kako se zove? Zaboravim. Iskreno, ja ne mogu sjetiti pismu. Znači mi se da ću gosti, da ti kažem. Pa ti radio pesmu? Nije. Ti je radio pesmu? Ne mogu sjetiti, nemam pojma. Čekaj. Da sam izmeškao. To je bio period gdje sam bio mnogo pijan, tako da može biti, a i ne mora. Pesma je top, spot je fenomenalan. Saznat ćemo do kraja emisije dalje rađena pesma. Marko More. Mi radili to pesmu. A ne sećaš se? Izguglat ćemo posle, dobro. Bože, dragi. Znaš da pojma nemam. Kucajte. Kako smo, nemam. Ne, saznat ćemo. Ajmo sad o Kaći malo. Ovo je bilo okej. Hvala. Odbila je duet sa jednim popularnim mladim reperom. Vuk kaže da. Goga, ja posle. Odbila je duet sa jednim mladim popularnim reperom. Si odlučila? Odbila je. Odbila. Odbila je. Jel odbila? Odbila je. Da. Yeah. A ko je taj? Pa. Jedan mladi popularni. A što, jel ne vidiš sebe generalno ne, pesmama ne, sa... Ne, zbog toga. Ja mnogo volim da slušam muziku ovu, da kažemo, novo komponovanu i ovi, da kažemo, mlađi kolega.
volim da slušam stvarno privatno, ali ne, ja isključivo ako odbijem saradnju, ne, odbijem isključivo zato što mi se pesma nije svidela i nisam se ponašao u pesmi, to je to. Tako bi bilo i za bilo ko kolegu ili koleginicu da mi je ponudila, mislim, bilo je milion puta da mi neko ponudi kolega i koleginica, kažem, prosto ne snalazim se, ne pronalazim se u toj pesmi, neću se njima, to je to. Da, a stvarno slušaš ovu muziku? Da, da, da. Dobro. Mislim da prekidam, više volim Snežan Đurišić, Šemsu i tako to da slušam privatno, ali volim i, da kažemo, ja, Žanuć i ostala kompanija. Da. Nekako ko mene može sve razumno sve. A, dobro, dobro. Jednom je obrijala obrve da bi izgledala kao ceca. Kao? Ceca. Goga kaže ne, Vuk Mo kaže da, Kaća kaže... Da! A čekaj, ceca nije imala obrve? Ne, imala je obrve, ali znaš, u to vreme su onako bile tanke, tanke. Ja sam počela, ja sam gledala, meni je bila idol, ja sam gledala nju na TV-u i mama je spavala, naravno, ja kažem, sad ću da budem ceca, hoću da imam obrve kona i u krenju onda čupam obrve pincetoma, naravno, to me ne boli. Onda sam krenula makazicama, ali nije to to, i onda ide brže, ja uzem brijačem i onda na kraju ja obrim skroz obrave, jer naravno ne možda napraviš sa brijačem jednu crticu, a tela sam onako da budu onako tanke, znaš, ona istretane kako su se prenosile i mama dobila nervni slom, tata kad me vidio i sestra nisu me prepoznali, prošli ovako pored mene na ulici. Ali ti si bila ceca. Ali ja sam bila u svojoj glavi ceca. Poklonila je mužu sat u vrednosti od 40.000 evra. Kažu jes. Jel jesi? Nisam. Ako nisi, pa neke poklone sam čitala ti njemu. Pa jesu neke poklone, ali sad 40.000 baš i ne. 38.500. Blizu si, blizu si. Zna da je ne mirišu sve žene fudbalera. Šta da li je nju? Ne mirišu je žene fudbalera. Pa moguće, ja. Nešto je nemalo. Verovatno su ljubomorne, neuspešna, lepa. Pa ne znaš šta ti kažem, mogu ti kažem da i ne, zato što ih sam stvarno razmišljala o tome, nisam čula do sada. Možda nisu sve. Pa ne sve, nego neki. Ja sad dosta koleginica, sad dosta... Koleginica. Sad dosta i njih se i družim i privatno i sve, ali... Ne znam, pa pretpostavljam da postoji, naravno. Verujem. Verujem, ali... Pre Zvezda Granda pevalo je za 100 evra. Ko? Kaća. Pa svi smo pevali za 100 evra. Moguće, tako. Kaže Goga, pa svi smo pevali. Ja kad sam bila klinka. Pa jesam, pa da. Kad sam počinjala karijera. Pa ja ne krijem kao to kad počinješ i kada dođeš negde kao radna pevačica, radiš u nekom bendu i kreneš da nastupaš, a nisi popularan. To je normalno. To je cena bila svima da kažeš od 100 evra, neko radi 50, neko 100, neko 200, pa ti posle napraviš karijeru ili ne napraviš, to je sve to do tebe. A kako se desio onaj moment, nebitno ti, Gogo i ti si vjerojatno na početku karijere Vuče, radiš za manji iznos dok ne postaneš wow poznat ili nemaš hit. I kad se desi taj prvi honorar koji je neuporedivo veći, ili sveći tog osjećaja, da? Pa osjećaj je okej, ali ja se sjećam da sve što sam tad zaradila sam ulagala dalje za novi album, jer je moralo na godinu dana, ako hoćeš da budeš u to nekoj priče, si izde album. Tako da sam, ili sam kupovala kao luda garderobu i auta i uvek, meni kaže tata, ako je videla, ako je zaradila 5.000, ona je videla nešto od 5.300 i opet zove, dodajte mi 300, fali. Ono, bukvalno sam bila u tom fazonu, što ne savjetujem, ali izgleda svi to moraju da prođu. Ono, i ne sad da se nešto hvalim, ali sam galantna. Kad imam, imaju svi. Kad nemam, nemam. Da, slažem se u potpuno. Kaća, sećaš šta si kupila od možda prvog nekog velikog? Ne, sećam se tako ono kada sam prvi put nastupila, to je čak bila srednja škola, mislim četvrti srednje. Kad sam počinila tih 100-150 evra, jao, to je bilo, ludnica, rekao, odmah vodim drugarica ove da piće neki izlazak i onda kako se to naravno povećavalo, uvek sam više volila da trošim na izlazke i da provodim vreme sa društvom i da izađemo i da popijemo i sve, pa onda i da uložim u karijeru i sve, da. Vuče, ti? Ja sam, moj prvi nastup je bio u Novom Pazaru i trajao je 3 dana za redom. U istom klubu, pošto... Si trebao na rednjake ili repove? Ne, bilo je... Mislim, ja nisam imao ni playlistu, nisam imao ništa. I onda kao zvali su me u Novom Pazaru, rekli da hoćeš da nastupaš, ja sam rekao hoću. I to je kao šiša bar koji prima 150 ljudi. I onda su imali rezervacije za 3 dana i kao hoćeš 3 dana da nastupaš, daćemo ti za svako večer po 300 eura. Iš! U, top! Meni je to bilo...
ja sam u lomi neviđeno. Da, da, da. Ali eto, to pamtim, onako, to ću pamtiti do kraja života, jer sam bio jako uzbuđen. Nikad u životu nisam mislio da mogu da uzmem i dinara od moje muzike da nastupam. Aha. Negde. Bilo mi je to van pameti. Mm. Ali eto, kad mi se to desilo, to mi je nekako ostavilo pečat za ceo život. Tri dana za redom plus lepe pare za početak. Kako da ne, kako da ne. Sad vam čitam u Vuku neke podatke. Dragi dame, vi... šta znaš? Odbio je ulogu u Južnom vetru. Goga kaže da, Kaća kaže ne. Nije, treba sad kažem da! Ne, nije istina. Nije istina svakako. Ja ne vidim, vidim ja ne na daljinu ni na brzinu. Želja mi je da budem u nekom filmu. Eto, to mi je, na primjer, neka ambicija. Sad volio bih da počnem da se, ne da počnem, nego da se oprobam u kao glumac u nekom filmu ili seriji. Dobro. Imaš talent? Kako? Imaš talent? Pa, mislim, imam iza sebe dosta iskustava, toliko spotova gde je moralo da se glumi, ne samo da se radi playback, tako da verujem da imam tu neku osnovu, što se kaže. Ali opet sve to ide sa iskustvom. Dobio je masne pare za promociju jednog alkoholnog napitka. Šta dobio? Masne pare, puno para. Da promoviše jedan alkoholni napitak. Goga kaže da, Kaća kaže... Za razliku sam čitala to, ne znam. Pa šta misliš? Misliš da nije? Nije istina, imam pesmu Heineken koji ima 450 miliona pregleda. Nisu mi poslali ni gajbu piva. Ništa. Pa dobro, zato si zaradio. Pa i od YouTube-a. Od YouTube-u sam, a ne, morao sam da menjam ime na YouTube-u. Nije smelo da piše Heineken kao pravo ime Heinekena, nego smo morali da stavimo... Na srpskom Heineken. Da. Na srpskom. Da mi ne bi pravili problem. Pa smo onda tek mogli da vratimo posle par meseci da piše kao Heineken. O Bože. Ne, baš su ono dripci teški. Dripci. Veliki pozdrav za Heineken. Ali što je drip? Silver, trenutno Silver mi je omiljen. To je kao što je sad kao golotinja, tako da ja planiram spot u rolici da snimim. Šta god da radiš, ljudi će te pljuvati. Da li je ovo Vukova izjava? Da. Da, definitivno. Ajde, smo nešto pogodile. I slažem se. A jel si to, mislim, osetio na svojoj koži, jel ti se to dešava u životu da tako prolazi? Naravno, šta god da sam radio u životu, uvek je bio neko ili nekolicina ljudi koje će mi pljuvati. Bilo to da sam imao nastupe, bilo to da sam izbacio pesme, bilo to da sam imao humanitarne nastupe, bilo to da sam lično... Uvek nešto ne valja, ali tako? Išao i kućama, pomagao ljude, renovirao im kuću, stanove ubacio im, punio im frižider. Uvek je neko našao da kaže, e, ovo radi čisto da bi se pohvalio, što to ne uradiš da se ne vidi, što ovo, što ono, tako da narodu nikad ne možeš udovoljiti. I ono što je meni najfascinantnije, uvek sam drogiran. Gde god da sam, šta god, koja god emisija, koja god pesma, gde god me vide, vidi ga kako je izdrogiran, vidi kako je urađen, ne može da hoda, ne može da gleda, ne može ovo, ne može ono, tako da, da. Bože, sačuvaj. Baš, apropo te priče koje si sad rekao, nudi 10.000 evra onom ko dokaže da se drogira. Da li je to tačno, da li je to on izjavio? Jeste, to sam izjavio pre 2 ili 3 dana na svom Insta storiju, pošto... Sam bio u jednoj emisiji gde je od 500 komentara, 490 su tog tipa narkoma, narkomančina propala, vidi ga ubijen i drogiran i onda sam ja lepo dao adresu svoje pizzerije na Ceraku gde provodim onako vreme preko dana i uveče. I rekao sam kogod je ubeđen u to što priča, nek dođe. Idemo u laboratoriju po vašem izboru, radimo na koju god drogu hoćete ili na sve moguće testove, ali morate da ponesete sa svom 10.000 eura i ukoliko sam negativan na sve, vi meni dajete 10.000 eura, a ako sam pozitivan, ja vama. I nije se niko pojavio. Koliko ti generalno sve to smete i nervira i pogađa kad, vi sam kažeš, konstantno budu ti neki komentari, a prvo i osnovno ti znaš da to nije tačno? Živciram iz jednog razloga. Ranije sam ja provocirao narod sa time gde sam se javljao na storiju ili kad odem u neku emisiju, kažem ćao, ovde je vaš omiljeni narkoman. I sve to bilo nekako... Si sam isprovocirao. Naravno, ali nekako se sve to promenilo od kad sam dobio čerku. Meni čerka sada ima 3 godine. Ona će za 4 godine krenuti u prvi razred, naučit će da čita i onda će čitati koje kakve bljuvotine.
Jel sve se psuje ovde? Pa psuje. Od koje kakvih nedo***nih baba, iskompleksiranih baba, iskompleksiranih kriminalaca na bateriji i ostalih ljudi koji uživo ne bi smeli da pogrešno pogledaju u mom pravcu, a kamoli da kažu tako nešto, tako da. To mi smeta, to mi nervira što će tu moje dete sutra čekati. Ali, nažalost, mi svi koji smo javne ličnosti, javna svojina. Ne možemo da možemo sad isprišemo sve naslove. Tako je. Mene je ranije nerviralo naslov ogroman koji nema veze sa tekstom i ja se posvađam sa svim novinarima, medijima. Tekst prelepa naslov u stvari kao prodaje novine dok nisu bili ovi portali. Šta smo mi tek prošli. Gde ja sad to da izbrišem? Šta ja da uradim? Gde ja sad da izbrišem taj Playboy? Tako je. A da ne pričam sad da imam još nekih skandala iz prošlosti i još ja ne kažem. Nebitno da li je devojčica ili dečak. Još je teže kad je majka pa ima sina, pa deca rastu, šta ta deca posle prolaze. Ali opet gledam i neke druge koleginice pa se pitam sa kojima sam dobra. Kako mogu da rade neke stvari, imaju mušku decu, deca u pubertetu, neka slobodna ponašanja, ne znam šta je to. Otišlo je sve u nekom smeru. Jeste. I zbog takvih nekih žena ili muškaraca, sve globalno kažu, ove pevačice su ovakve. Generalizuju stvari, da. Uvek su naravno predrasude, se to je uvek tako bilo. A onda kad te upoznaju uživo ili vide... E, kao mislim, ti nisi takva, pa zamisli. E, ti nisi takva, e. Bio je sa 300 žena, da li je to izjava, saznanje, pa nastavljuši se Vukom. Da li je ovo informacija ili dezinformacija? 300 žena, ja mislim preko 300. Ako si rekao sramno, ako si pričao javno, hvališ time, ali mislim da nisi. Nije se hvalio, ali je bio. Goga, misli da si hvalio da si bio? Nije se hvalio, ali da je bio sa više žena. Kaća, ti misliš šta da nije? Da nije bio više. Aha, dobro. Ako kažem da ja sam ispala, da se hvalim, ali tako? Pa ne hvališ se, ne. Onda nisam. Laže. A među nama ovako? Jesam. A i među nama. Jel može? Može, može. Poklon dodir ne može. Stavio sam naočare i sad mogu da lažem ljude da sam normalan. Rova samo nešto radi, ili pere ili mesi. Ja blokirala nikoga u životu. Koliko? Zašto ste blokirala? Zašto? Da li je mene neko blokirao, stvarno ne znam, niti pratim, niti se bavim tim. Mislim da ništa neće uraditi, evo ja sam vidovita. Nećemo biti ni 25. Šta je ovo? Alo, na čemu si? Sad idemo na VIP pitanja. Vaše kolege su vama postavljali neka pitanja. Kaća, krećemo od tebe da vidimo ko te pitao i šta. Ćao, veliki pozdrav svima. Naravno, veliki pozdrav za Ivana i Gogu i nadam se da si se lepo provela u Dubaju. A moje pitanje ide naravno Katarini Grujić, nismo se dugo videli. I znam koliko je bila u početku grizla i koliko je uporna. Znam da si se udala, sve u redu, imaš dete i sve super i naravno podržavam, čestitam. Ali Katarina, ja mislim da je stvarno vreme za album. Ne znam šta čekaš, mislim da tvoje vreme dolazi i nikad nije stalo i mislim da je vreme da već jednom probudiš tu tvoju životinju u tebi i glavnu krzite. Ćao. Samo Božan. Pozdrav za Sava. Znam da je svima dojedio taj, da kažeš, nije to izgovor, prosto ja jesam kidala pre i jesam prebila prvo u svemu i više sam imala, ne kažem, neke takmičarske duh i sve to, ali jeste istina da kada dobiješ dete nekako promeniti se neke vidici i prosto nisam ja prekala se bavim pevanjem niti da ulažem i sve to, ali prosto ja sam majka, ja podižem to dete. Mislim, ne može da ga podiže ni dadilja, ni baba, ni dede, ni niko, nego ja. Prosto mogu da ga podignu, ali ja ne želim. Ja želim da provedem što više vremena sa svojim detetom, tako da nije krivo, ali u svakom slučaju pripremam. Evo, dolazim sa sebi, sad već ima 2,5 godine, pa sad već mogu polako, mislim, velika i sad razume i nije toliko sad teška ni za čuvanje i sve, da ne može se odvijati od mene. Ali prosto evo sad sam se nekako aktivirala i izlazi uskoro album, evo izašla je prva pesma, single, pa će da izađe i album i prosto i nema Milana kao pre da se takmičim i da grizem i da se sađem i da se prepirem, ko je bolje, nije bolje, to apsolutno me to ne zanima jer
to apsolutno nema poentu ni svrhu života, tako da... Ali nama je to zanimljivo, meni je, da ti kažem. Pa znam da je vama zanimljivo, ali ja ne živim od toga. Ja živim od toga da sam vada srećna, da je meni lepo. Tako da, meni je lepo kad sam sada sa vama, kada pričam, kad sam u emisijama, ali ne mogu svaki dan idem po emisijama. Pa tako da, nemam ni vremena, niti imam volju, niti imam, znaš... Roditeljstvo promeni, promeni deca sve, promeni. Ali naravno, nikad neću predstaviti se bavim pevanjem i naravno da ću možda imati neku pauzicu, ali mislim da se ta pauza polako završava i da kreće nova Katie Jane. Kažeš, roditeljstvo meni ljude, jel si ti promenila kad si postala mama? Jesi sigurno? Pa iskreno jesam. Ja inače taj neki svoj stil života što sam ja, da sam stalno u pokretu, to ne mogu da promenim jer sam to ja. Tako da i dete ide svuda, što bi se reklo, ambiciozni smo. Ali da, mnogo toga se promenilo. Inače nisam neka spavalica i kao devojka sam ustajala rano, a sad baš ono ustajemo rano. Tipo u 7 sati, već sam u 8 uveče. Ja obećam ručkove večere drugaricama i samo ide otkazivanje. Isto, pa isto. Stvarno ne mogu, umorna sam, a znam šta me čeka ujutru. Tako da, prosto te život promeni, deca te promene, dete te promeni. A kako Vuče, ne, prosto život? Si ti promenio od kad si postao tata? Da. Definitivno ja sam. Pa kažem ti, nemam više tu ambiciju toliko za muziku, koliko, na primjer, imam želju da provodim vreme sa Teonom. Tako da meni je dan, ja kad sam... Ne postoji ta pesma, taj hit koja možda mi pruži zadovoljstvo kao kad provodim dan sa Teonom. Pa da, to je to. Tako da nekako prioriteti se menjaju. Da, eto, bravo. Gogo, da čujemo ko je tebe pitao i šta. Da vidimo to čudo. Pa Gogu Sekuliću znam jako dugo, jedna jako vrijedna osoba, puno toga je napravila na estradi. Međutim, čini mi se u zadnje vrijeme da je napravila jednu malu pauzu, pa me interesuje da li ima neki problem i kad će krenuti nove radne pobjede. Toliko od mene. Aha. Veliki pozdrav za našeg kolegu. Drago mi je, nisam ga dugo videla. Pa da. Evo baš upravo što su pričali Vuk i Kaća, isključivo se bavim detetom, a pauzu što tiče posla nisam napravila, ja uveliko radim. Znači ono kad sam bila trudna, porodila se, pa bila je pauzica oko posla, ali boga mi posljednje dve godine radim skoro svaki vikend. Što se tiče posla i nastupa, među vremenu sam izdala dosta singlova, a sada pripremam album. Pa, lepo. Tako da, eto. Vuče, da vidimo koga interesuje šta iz tvog života. Može? Može. Mora. Pitanje za Vuka Moba. Jel misli da su ljudi spremni za Heineken, Heineken, odletela nam nova kila? Šta je ovo? Alo, na čemu si? ovo je moj drug, on je inače iz ove grupe Crni Cerak. Seksi biznismen. Tako je, ćao. Seksi. Trebamo da radimo remix moje pesme Heineken, pitao me za prava. Da li, ja sam rekao, naravno, uzmite svaka prava od moje muzike. Ne tražiš 10.000 evra, ne? Ma ne tražim ništa. Stvarno? Potražite sad pivo od Heineken. Ma jo, ne, stvarno ne tražim ništa. Mislim, ja nekako to gledam drugačije, omladina, ako može da iskoristi nešto što sam ja već iskoristio slobodno, iskoristiti celu moju diskografiju, ja vam dajem zeleno svetlo, tako da... Svaka čast. E, a što misliš ja da uzmem nešto od tebe? Slobodno. Šta god želiš. Šta god želiš, kogod želiš, šta god želi, ja svakom sve dajem. Ako mogu nekom da pomognem, zašto da ne? Svaka čast. Tako da, eto, ja dočekam da izađi ove reči. I ovi svi što su snimili moje pesme. Ovo će kao da niko ništa neće da pomogne. Ne, izvini, nego generalno ovi kompozitori i to i za ove kavere traže pare. I to, zato se ovde čudim, iznenađujem zapravo. Evo i meni uskoro izlazi u Životeka, tako da ćemo vidjeti koliko će mene prava da ispadno za 45 minuta snimanja. E, znaš što je najgore? Devojka je uradila cover za Ljubavnicu i stvarno je top odradila sve, ali onu pesmu Duet sa Osmanom, što je bio gost Tvoje oči, šta se nisam sve naslušala, sačuvaj me Bože. E, to bi zabranila. Stvarno, pesma ozbiljna. A i to su coverisali. Možda ni ne znaju kompozitori. Veruj mi. Znači, za neke ne znaju. A čekaj, kako to ide kad snimaš tih 400? Ti prvo snimiš pa tražite dozvolu ili se prvo traže... Ne, pa mi snimimo pa ćemo tražiti dozvolu pa ćemo da vidimo koliko će na kraju da mi ispane račun. I reci neki baksu da kaže ne, ne može. Pa ja ništa izbacim, ja sečem tu pesmu, izbacim i to je to što radim.
Neću moliti nikoga sigurno. Platit ću uradno kogu bude tražio, ali prosto to pre nije tako bilo, sad su se svi pomamili, ali... A njima je sad lakše. Pravo, mislim, ti novi kao urade kaveri kao poznati postali, da. Ali ima znam i neke vaše kolege koje iako zvanično nemaju prava da... Ti nemaš pravo da zabraniš da se tvoja neka pesma obradi kao pevač. To je tužno, jadno i bedno. Da, a neke kolege tvoje uspevaju da neke kavere... E da, ja znam neke kolege da ne daju da su sa kompozitorima napravili din, da ne daju da se njihove pesme diraju. Tužni, bedni, jadni i kompleksaši. A što? Što to misliš? Ali njima donosi to plus, njima donosi marka, te ne bude drago što neko peva tvoj pesme pred 20 godina, ponovo ti napravi hit, te u životeljke i sve ove kavere što svi rade. Pa tebi je oživi pesmu. Neko nikad ničiju pesmu nije čuo. Ne razmišljaju tako. Pa ne može, pojede ih zloba. Ne znam za koga je bilo. Nikad čuli u životu pesmu nisu. Neko je otpeva poslala hit, zar ti ne bude drago? Pojede ih zloba. I sad su se sjetili tebi pred 20 godina te zovu da pevaš, zbog to kavera. I ne bude ti drago i trašak i pesmi zabranjuš, ma daj majke ti. Ja jedva čekam kad budu prepevali moja pesma. Svini, gledam ti obrve, ko ti radi obrve, Brutal? Ja crtala sama, ali radi Adaktar. Adaktar, Brutal. Adaktar, ali ja ih precrtala. Ubićem zbog ovoga. Kaver, obrve mi je radio Adaktar. Da, obrve mi je radio Adaktar. To žena razmišlja... Kralj obrve. Sedam različitih stvari, što znam da je malo vama teže, ali okej, razumit ćemo se. Ne, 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 sve je super, saznali ste, zapratite, ništa, šalim se. U studiju nam sad ulazi Milica Opasnica. Se spreško. Ko je ta? Hvala. Evo, Gaga, go, odmah. Ko je ona? Ko je ta? Ona je... Oglasi. Ne, ja znam ko je, nego namjerno pita. Ona je istraživala šta ljude najviše interesuje o vama. Milica, lepo imala opasnica, me zabrinula. Zabrinula malo. Pa da, ali nije, vidjet ćete, to je dušo. Dobre, bile smo super u šminkernici, pa neće. Vidi, nema veze, čekaj ću te... Sačekaj ću te iz firme. Znam gde živiš. Znam gde živiš. E, ali to mi toliko ide uz tebe, znaš? Šali, nema se. Ide mi uz tebe to. Kako? Pa idem uz tebe. Pa ne, ja to već kad ide uz mene, da dovršim kao što on pričao malo pre za njega. Ide mi uz tebe, Debra, sve. Mico, kakva je situacija sa današnjim godinom? Zanimljivo, poprilično. Ajde, a prvo ćemo Gogu, zato što eto. Zato što eto sad, čekam me kod kolima. Ajde. Evo ovako, Goga, najviše, u stvari, mi si rekao šta sam radila, istraživanje. Da. E, to. Šta ljude najviše interesuje na internetu? Tako je, šta su googlali o tebi najviše u poslednje vreme, a to je Goga Sekulić razvod. Razvod? Razvod. Što je ljudima to toliko bilo zanimljivo? Evo ovako, ja sam se razišla sa 3 godine sa bivšim mužem, ali se još uvek nisam razvela. Nismo stigli papirološki da se razvedemo. Razišli ste, nisam razvela. Tako da sam još uvek u braku. Dobro. Eto ljude koje zanimaju. Sljedeće jeste Goga Sekulić i svađe. Šta? Iz farme. Svađe. Svađa. Snimci, tako je. Tražili su neke snimke svađa sa farme. Generalno svađe. Što su to toliko zanimljivi? Da se ja svađam, da sam svađalica, jel? Da. Pa dobro, ko me dira, ja se raspravljam, a to neko može zove svađa. Ne dam na sebe, nisam spremna na kompromise. I to je to. To je to. I još nešto stare fotografije, kako si nekad izgledala, boja kose, pričali smo već o kosi, da imaš savršenu kosu, pa kao da li si menjala boje i tako dalje. Pa, ovo je moja prirodna boja kose, bila je i svetlija, ali na početku karijere sam se blajhala, bila sam plavuša, imali smo prilike na spotu Ljubavnica, tad sam bila model jednom poznatom frizeru na takmičenju gde smo pobedili i bila sam dugo godina plavuša i onda sam odlučila 2006. kad sam izdala taj veliki hit, te famozne gaćice i seksi biznismen, da pustim svoju prirodnu boju kose. I nikad više plavuša ili? Pa ne, nema potrebe. Malo sam imala neke pramenove, ali dok ne budem bila seda, starija gospođa u godinama, sam sada mlada i lepa, tu sam tvoja generacija. Škola. Zadovoljna sam. Ali u ono vreme kada sam se pojavila, što je rekla Kaća, tad su bile u modi tanke obrve, sve je bilo drugačije. Imala sam mladež koji je kasnije porastao, pa sam morala moj zaštitni znak koji sam obožavala da skinem, ali dobro. Nije mi ništa žao, nekome sam lepa, nekome sam ružna i baš me briga. Apsolutno. Dobro. Šta imamo? Ćemo, pa sad poradi, za Vuka, šta imamo? Hajde. Boga mi je opasnica prava. Pa da, ali slatko. Malo, ništa. Evo ovako, Vuk, najviše šta se googlao u poslednje vreme jeste svađa sa šakom. Zašto je to toliko bilo zanimljivo ljudima? Zato što... Je svađa?
Pa da, mislim... I tako. Ljudima je generalno zanimljivo to kad se ljudi sa estrade koškaju. Mada je to bilo, ja sam samo našalio se na račun njegovih klipova i ono što radi. Jeste li okej? Nismo okej. I on se tu nešto malo više iskompleksirao, pa je nešto mi odgovorio, naišao si na tvrd kamen, mislim se baš druže. Ali je bilo to slatko to? Pa dobro, bilo je simpatično, trajalo, ja sam posle snimio story, rekao ljudi nije ova svađa, ne mogu se ja svađati s čovjekom njegove godine. Ja njega kao njega i njegovu ime i karijeru poštujem, a to što on radi privatno to ne volim i to je to. Dobro. To je lepo, poslovno, super, privatno, mislim, ne smisla. Dobro, pošto je rad. Da, da, da. Dugo na sceni, sve to. Evidentno je da je jedna od većih zvezda kod nas, tako da ja ne mogu pljunuti na njegovu karijeru, jer je nemoguće. Mislim, bio bi ljubomoran i nerealan. Da. Sljedeće što se googla dosta jeste vila, odnosno kuća. Pa, jeste. Da, to je pisalo se o tome brda, baš brda. I moram ti priznati da se uvek čita, pošto ja to pratim, urednica sam na portalu. Da. I kad god se pusti, uvek se čita. Pa, i još jedna tema koju narod voli kad je nečiji džep u pitanju, kola, kuća, tako. Koliko je koštalo? Sve. Mislim, cijelom prilike, eto, ja sam tad bio sa novinarkom zajedno i onda su i... To je malo doprinelo svemu tome jer smo mi živjeli zajedno tu. Borio sam se, radio sam, grebao beton da bi i sve što sam imao uložio tamo. Tako da nisam kockao, nisam se drogirao, nisam izlazio. Nego sam sve što imam ulagao u kuću i davao moje porodici. Je bi nešto menjao još, ne? Dodavao? Što se toga tiče, pa ne bih. Na kući. Pa iskreno, razmišljam sad čak možda i da je prodam i da taj novac, jer je kuća prevelika. Mislim, ja ću tu u jednom trenutku živjeti sama, da živim samo u kući od 556 kvadrata, jako je sablasno. Baš je preveliko, čak kad živiš samo u kući ili u stanu od 150 kvadrata ti je veliko, kamoli u 556 kvadrata. I onda sam razmišljio da prodam i da kupim 2-3 manja stana i da sutra sve to prepišem svojoj ćerkici i da ima sutra, eto, ako ništa drugo, da može da živi lepo od izdavanja tih stanova. Da je obezbedi. Bravo. Šta imamo? E, da, ovo mi je bilo simpatično. Vuk, mob u mladosti kosa. Zato što si u jednom periodu verovatno bio ćelav skroz, jel tako? Tako je. I onda su tražili neke fotografije sa kosom, baš da si imao dugu kosu. Ja, jeste, bio sam nadogradio, stavio sam kikice, najveća budalaština na svetu koju sam mogu da uradim. Evo i sad kao nešto, mislim, puštam, ovo je meni trenutno duga kosa. Duga kosa, da. Jer ja imam obsesivno-kompulsivni poremećaj gde moram da šišam samog sebe svaki dan ili svaki drugi dan. Pa ako preko drugog dana se ne ošišam, već krećem da se tresem i ne mogu, dok se ne ošišam, ne mogu da funkcionišem. Tako da mi je ovo sad uspeh. Šišam ovo sa strane, ali ovo gore kao nešto puštam čisto da izgleda malo normalnije i stavio sam naočare i sad mogu da lažem ljude da sam normalan. Ovako. Kako? Zbog vida ili... Ne, na daljinu ne vidim ništa. Ili sam mislila da je samo trend? Ne, na daljinu mi je sve mutno i u saobraćaju baš ono u daljinu ne vidim ništa. Hoćemo sada Katarina. Katarina Grujić. Semetića ne moramo. Moramo. Nije ništa strašno, ne brinu se. Neće da bolje. Prema tebi je dobra. Neće. Katarina Grujić. Prvo pitanje je pre i posle operacije. Ne. Zapravo ne. Svadba. Ali tražili su i skandale sa svadbe. Pa što najgore nije bilo skandala, bilo je to napumpana potpuna priča. Napumpana priča, apsolutno nije bilo skandala, ali prosto... Ne bi se vraćala na priču ko je, kako pustio, šta je pustio, zašto su pravili tako ružne natpise i to. Ovo je njima na dušu. Svakako svadba je bila najljepši dan u mom životu i slavili smo na 3 dana i bila je, iskreno ti kažem, najljepša svadba. Po meni najljepša okićena i imala 500 gostiju i... Najbitnije je da smo se ja i moj muž bili najsrećniji tog dana i dan danas smo, naravno. Samo da me vezuju lepo uspomene za taj dan. Da. A onda sljedeće što je zanimljivo jeste Katarina Grujić i Snežana Borjan. Snežana Borjan je supruga od Markovog kolege i ona i ja se
od prvog trenutka smo se upoznali, smo stvarno postale nerazdvojene i družimo se i ovaj, verovatno mi je zanimljivo ovaj, kada okačimo storije zajedno, kada se družimo, su baš imala zanimljivo nekako storije. Znači, moguća su prijateljstva među ženama? Pa naravno, među koleginicama, ja uvek kažem da je naravno da je moguće kad je osoba normalna. Nećemo sad da pričamo ko se čime bavi, ali ako je osoba kao pojedinac normalna, što da ne. Dobro. Sljedeće što je zanimljivo jeste visina. 182. A Gogo? Koja je tvoja visina, Gogo? I tebi su tražili. Meni piše dokumentima 81, ali... Pa meni, posljednji put kad sam se ja merila, 182. Uh-huh. Jer jednako nisam narasla koji cijeli. Mi se posle da simizujemo, da vidimo da smo iste ili više. Ali sve u svemu ovaj... Ja. Pa kad se tako pokazujete jedno drugom, nam bolje... Moram. Dajte, moram. Pita mi da li ja kažem... Moram, ja. Moram zato što su stvarno googlali dosta. A zbog publike moramo da pitam. Mora, to mora. Nacija zaslužuje da zna. Nacija zaslužuje da zna. Katarina Grujić i Jelena Karleuša, blokiranje. Blokirani blokiranje. I blokirani. Blokiranje. Tako je upisano. A, sad šta je problem? Ne znam. Ste se blokirali negdje? Ne znam. Pa li si je blokirala? Ja? A? Nikog u životu. Ali ja ona sigurno može. Nisam na tom nivou da se blokiram po Instagramu. Pa ne, ne znam. Tako da stvarno ne znam. Šta ste, drugarice ili? Mislim da se pratite na Instagramu. Slušaj, Gogo. Ja sviđam se gleda kad ulete kao palo. Hvala, Gogo. Hvala. Ne, nikad se nismo upoznala da ne možemo. Ne, nego pita blokirana, pa zato ne znam. Ovo, ne, ja blokirala nikoga u životu. Ko? Kad znaš što blokirala? Tako, zašto? Da li je mene neko blokirao, stvarno ne znam, niti pratim, niti se bavim time. To... Ali i ne poznajete se? Ne poznajemo se, nikad se nismo srele, niti videli u životu. Ali, je tebe blokirao? Imali smo neke... Ovaj... Ste se svađali? Ja sam se sa svima svađao sa strane. Ja sam se nisi sa mnom. Nisi sa mnom. Da kažem. Zato smo u gostima zajedno. Retki su ljudi sa kojima se ja nisam bar nešto podžapao sa strane. Tako da je to i sa... Ne, mi smo trebali da imamo saradnju. Ja sam imao dve pesme sa Severinom. Gotove i onda mi ona rekla, ma ne bre, radiš ti sa mnom, ti ja ovo, ti ja ono. Hiljadu nekih dogovora i ja pomerim dva moje projekta sa Severinom da bi radio sa njom i ona posle toga prestane da mi se javlja i onda ja napenalim preko Instagrama, ona mene blokira i... I propalo i ovo sa Severinom? Ne, ne, to je propalo tek posle zato što su mi, oni su me uslovljavali i sa njima nisam se pođapao, ali bilo je kao pesma će izaći kad mi kažemo na kanalu koji mi kažemo, ja rekao važi to kad vi napravite pesmu, tako ćemo dok ja pravim bit će kako ja kažem i onda smo i tu ovaj... Tako da bilo ništa. Nema veze, sasvim sam... Ne bi ništa... Da vratim vreme, isto bih isto trebao. Isto tako? Da. Ne krivim kičmu ni zbog koga. Po dobro. Jer smo manje više sve, Mici, prošli. Yes. Mico, hvala puno na ovo nedeljnom druženju. Vidimo se ponovo za nedelju dana. Hvala ni prijatelj. Sto vreme i sto... Ja se ne zahvaljujem. Sve, sve. Samo drugi gosti, druga Haljina. I to je to. Hvala. Hvala najlepše. Hvala tebi. Dragi moji drugari, idemo na sljedeću igru koja se zove ili, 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 u stvari ova se zove samo ili, ili. Nedavno je održana Beovizija ili izbor za pesmu Eurovizije. Kaća je prevrnula svojim levim oksetom, zašto? Pa da jedim i drugim, ne mogu samo jednim, nisam bacio to. Bacio sam foricu. Što? Top ti foricu. Šta sad, kao ili, ili, ko bi nam pobedi i sve to je... Ne, vas troje ste stručni žiri, pošto ne param broj. Mi smo uzeli sedmoro njih koji su bili u top finalu. No, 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 no. Po vašem ukusu... Znaš koja je to pesma? Bojan i David. Da. To bi bilo ludilo pesma. Imamo prava da kažemo po ukusu. I idemo opcija ili ili. Između dvoje njih vi birate ko se vama više svidio. Mi se dogovaramo ili svako će da svoji da glas? Pa svako svoji da vidimo. Boga mi da smo mi bili žiri, bolje bi prošli svi. To mi sviđa. Ajde da vidimo ko je prvo dvoje. Pa ćete vi glasiti. Ko se vama više sviđa? Da li pesma, izvođač, pevanje, scenski nastup, šta god. Konstrakta ili Đorđi? Ko prvi? Svejedno. Đorđi za mene. Dobro. Vuče, jer ova samo znači... nešto radi, ili pere ili Messi. Ja pošao na bolnicu. Mislim, nemam ništa protiv žene, nego mi se dobro, da. Za ovog dečka glasim. Kaće? Kako se zove drugi? Đorđi. Đorđi, za njega. Vuče. Pa... Konstrakta je uradila copy-paste od prošle godine. Pesma kao pesma je skoro ista, iskopirana. Ovamo je prala noge, ovamo mesi testo, tako da...
pokušala na isti fazon dva puta da proda priču, što nije uspela. Đorđi, izabraću njega, ali mi se ne sviđa ni ta nešto pretenom pesma, zato što je nekako previše mi je američki tinejdžer fazon, što meni nekako u Srbiji to nikako ne pije vodu. Da, nismo mi to. Da, tako da. Dobro, da vidimo sad u Đorđija. Ali to možda prolazi. Tamo negde, da. Ko sad staje na crtu Đorđija, da vidimo drugi? Zorija. O, Zorija. Dobro. Ha, meni mrtva trka između njih dvoje. Vuče? Pa Zorija, daleko, vokalno je daleko sposobnija što se to... I pesma je, čini mi se, bolje od... Dobro, i ovaj dečko bio simpatičan. Pa dobro, to je već sad sve stvar ukusa, šta ko više voli. Ne, ti se samo sad to i kako ko peva. Kad bi išao samo kako ko peva, onda... Onda već ne bi ni bilo. Nego mora kompletno, da. Kompletno mora da se gleda za show biznis. Meni imala je nastup, super i pesmu i sve, sve mi, baš mi se... Meni ona je bila top, u stvari prve tri. Zorija. Zorija, da vidimo. Sa Zorijom sad je ko? Zejna. Zorija. Ja i meni ona je bila zanimljiva mnogo i ovaj... Zanimljiva je, jako mi je bila. Zejna je najbolja, Zejna. Meni se... Ima foru neko, ali... Ali ja... Zorija. Vuče. Meni se to ne sviđa. Zejna. Ne sviđa mi se. Znači Zorija ostaje. Zorija, da. A šta ti se nije svidalo? Refren ili... Pa ne, nije mi svidalo. Ideš na Euroviziju da predstavljaš Srbiju i pevaš u sebi kako si najbolji. Mislim, budalaština. A nisi se udubio u... Nisi se udubio pesmu. E, pa to je ono što... To sam izbacio story pre neki dan. Srbi su odjednom počeli da forsiraju da budu veći evropljani od evropljana. Ne može, ne ide, brate. Ne može, nič. Ja sam istog 176, ne mogu da igram u NBA-u, nikad u životu. Ne mogu ja da glumim nešto što nisam, tako da mi je to... Ova je jako talentovana pevačica, ali je totalno... Sa njenim glasom, sa njenim vokalnim sposobnostima i sa njenim tim scenskim nastupom je mogla daleko više da uradi nego što je uradila. Tako da ova druga. Ova na Z. Opet Zorija. Ova na Z. Zorija, da vidimo ko je sledeći sad uz Zoriju. Dušan Kurtić. Joj, brutalan glas, brutalna pesma. Zorija. Joj. Pesma mu je čak bila... Ja nisam čuo, tako da... Kurtića? Ja sam čula, meni je pesma... Za tebe živim, za tebe... Mnogo dobra pesma, da. Ali ako gledamo šta bi kao tabo možda prošao, možda to ne bi prošao, možda Zorija više za to, ali meni, ja šta bi lično prvo slušala, naravno, od Kurtića. Ali ako gledamo da je to Eurovizija... Znači ona. Zorija. Ha, Zorija. Ostalo. I mislim da je ostalo još jedan, dvoje, ajde. Pa znamo dvoje koje još ostalo. Pa da, samo da vidimo kojim redao se tamo. Breskvica. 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 Pa Breskvica. Za Breskvicu? Da, definitivno. Sviđa mi se ova pesma i ovaj njen preobražaj iz muzika koju radila u ovo sad. Devojka je izuzetno talentovana i mislim da je ovo prevara decenije što se tiče Evropi. To je greh stvarno veliki. Stvarno? Da. Dok se stavam, da je prevara? Pa prevara, mislim da je ugašena samo zato što u našu, mislim, neću sad ulazim nešto pretjerano u politiku i sve to, ali LGBT gura svoju priču na najjače moguće, tako da Breskvica je izašla sa tom nekom starosrpskom pesmom gde se ona ugasila na najbezobrazniji mogući način. Devojka je pobedila bez ikakve konkurencije, te jedna je bila dobra. I ona treba da ide na Euroviziju jer bi glasali iz dijaspore svi naši iz bivše Jugoslavije za nju. Pa glasit će svakako. Žena ima mnogo fanova, ja pričam da je otišla. Znači, treba da se gleda i to. Ja mislim da je samo ugašena zato što je gurala tu neku starosrpsku priču. Pa to i treba da se gura. Lane moje onih dana, kada je bio Željko. Pa ne se sećate koji je fazo? Pre 20 godina, tako je. Čak i imala istog muzičara kao Željko Joksimović. Top. Meni je to super. Tako da je najveće to ovaj pračka. Dalje. Znači, Breskvica je prošla i nju je dočekala za kraj. Ko? Neizvesnost. Breskvica. Breskvica 1. Nema šta. Breskvica 2. Kaća? Duvala sve Breskvice. Meni su jedna i druga strana, to mislim... Ajde, sad.
Ne, ne, ja bih glasala za Breskvicu, naravno, ali mnogo mi je krivo što se dešava u poslije vreme toliko hejta i prema jednoj i prema drugoj. Mm-hmm. Ne mislim sada ne na vas, nego mislim na ljudi i fanovi koji pišu i sve to. Koja god da je otišla, predstavit će nas najbolje što može. Možda i jedna i druga budu na 20. mjestu, pa nikom ništa. Tako. I onda šta će da bude? Ništa. Ništa. Nego je katastrofa što se samo dešava, što je dozvoljeno da toliko ljudi žalju hejta ovo jedno i drugo i to treba pod hito da prestane, jer se nijedno to mišljenje neće sad uvažiti. Teodora devojka ide na nas predstavlja i to je nema potrebe sad bilo koju hejtovati, bilo čega, to mi je odvrtno, a da svi jedna druga top pevačice jesu, imaju brutalne glasove, da imaju pesme, nekome se sviđa ovaj stil, nekome onaj, tako da na to uticati više nemoj. Da, ne znam da li ste čak ispratili, na Instagramu su limitirali komentarisanje Teodore zbog hejt komentara koji dolaze iz Srbije. Znaš kao, mi pljujemo našeg na zvanišnog. Šta mogu da napravim našoj zemlji tamo, mislim, kako se predstavljamo. To je malo građanstvo. Ja realno nemam ništa protiv te devojke, ja ni ne znam nju što je pobedila. Džanum, pesma. Molim? Si čula pesmu Džanum? Ne, nego kažem. Aha, ne znaš. Ne znam, idem uvek na varijantu ako gledamo što će biti dobro za posao, što će biti dobro za nas. Ova devojka ima više fanova, ima svega. I negde ja mislim da su se ogrešili o Breskvicu. Nemam ništa protiv ove što je pobedila devojke, ali prosto... Ove godine... Mislim da ništa neće uraditi, evo ja sam vidovita. Nećemo biti ni 25. To što kažeš za vređenje, mislim to je idiotizam klasičan. To mi je najgore svega sada. Teodora je pretalentovana devojka. Ne, nisam rekla. Ne, ukažu samo što je vređaju. To je ružno što je vređaju. Odvratno. Ali mislim da ova pesma ništa neće uraditi dalje. To sam tela da kažem. Ajde, vidjet ćemo da li svi dovite. Dobro. Znaš kao, sačekajmo Malme pa... Možda i pogrešiš, ja bih volao da pogrešiš. Ja bih volao da pogrešim i da devojka pobedi. Pa da. Evo, to je to. A ja bih sad volao da pređemo na našu predzadnju ikonu. Sada izađite napolje, studija završi. Možda imaju neku jaku vezu, otkud znaš. Pazi, njena mama je novinarka, istraživala vlašku magiju. Sad će da me nagazi Keva, a? Zahvaljujući vlaškoj magiji, pazi. Ja verujem u Boga. Ne, ja verujem u Boga. Ja sam rekla, devojka lepo peva, ali sam za Breskvicu navijala. A ti i ja sad idemo do moje magične kutije u drugi deo studija, jel može? Idemo na magičnu kutiju. Jel može? Može, može. Poklon da odirne može. Može, može. Piće krevet ne može. Ali znaš šta sad može? Prva fioka, u njoj se nalazi neki predmet koji nemoj nas... Nemoj samo da neka životinja, nije, molim. Nije, pa ne bi mučili životinju. Pa vidi ovaj rad. Tu. Ajde. Da mi ne iskoči. Pa umrla bi životinja da je ne, tu sad ipo. Ne, imate vi životinjice koje... Šta je to? Pa što niste neke lepše gaćice našli? Na što to asocira? S kim si sinoć bio, da li ona zna? Jel to? Ako tebe su još uvek moje gaćice. A ne nosim ja ovakve babske gaće. Pa nisu babske, te su na pola. Jo? Ne. Nisu moje. Nisu. Dobro, fioka broj dva. A vidi kako ona to pa... Obišao sam ceo svet. Neka si. E, Gogo, slušaj sad. Da znam da pišem, a? Ne. Kao pevačice. Ovde se nalaze tvoje kaćine i Vukove pesme. Dobro. Izlačiš kovertu i biraš da li ćeš to da im objasniš crtanjem ili pantomimom. Nema ništa. Čekaj. Dobro. Sad njima to objašnjavaš. Vuče. Pantomima. Dobro. Čija pesma? Njegova. Hajnik. Koliko pesma, koliko reči ima? Četiri. Šta je to? Tvoja pesma. Hladno nešto. Suze plače. Tužan sam. Koju reč objašnjaš to? Druga reč. Druga reč suze. Baš ti lijepo sta... Tvoja pesma. Tvoja pesma. Tvoja pesma. Ti znaš koja je tvoja pesma, valjda? Ne znam, otkud znam, nijedna nema suze. Možda je to što si radio Gogi. Mogu da crtam? Pa možeš, zato ja nekima moram da crtam, ko da ste blondine, šta je ovo? Pa ne, i treba. Ej bre, je. Tvoja pesma, stvarno. Prvu i drugu možeš. Prva reč. Ajde prvu. Po njoj ću da skontam sve. Mi vidimo, baš vidimo. Pa malo krupnije, ne vidim. Zvezda? Zvezda. Zvezde plaču za nama. Da! Idemo. Bravo, ajmo dalje.
Ko ne bi znao svoju pesmu? Deva, god. Ne, kaže, nemam ja plakanje, nemam. Ko je tu? Op! Pa samo Vuka je... Samo tebe izvlaš. Čekaj. To nemeš, to nemeš. Je li to jedna reč ili ili, pa zbog toga? Ili se tako zove? Ne, tako se zove. Dve reči. Tri. Tri reči. Klub ili kafana? Bravo! Malo pred se mi puštu te oni, pa zna. Ajde, imao šta je ovdje. E, ako je Vuk, zamijenit ću ga. Nije, dobro. Moja. Tri reči. Njena Đubrobična. Vino po vino. Yes! Ajka ti već i devo ti još jedna. I kako mi ide, a? Da. Aj sad da vidimo. Taman ona do kraja mi se sjetio pantomime, ja ne znam to da... Jebog... Čekaj, ajde. Ćeš opet, a? Ajde izvučemo. Opet ti. Ajde, ostavit ćemo Vuka za... Daj neko dugo. Samo su tebe stavili. Nije, pa vidi koliko ima. Ajde izvuci ime. Ima vas ravnomerno po pet. Ima nas ravnomerno. Kaća. Jedna reč. Lutka. Nije. Kraljica. Da. Kraljice, hvala. Jesam dobro bila. Top si bila, izvoli. Kraljice, attention please here. Ja. Šta mi znači kesa za đubre i lutka? A, plastika, da to misliš? Ne. Imaš takvu pesmu? Muška kurva, posle da. Posle koga Sekulić ima gaćice? Muška kurva i mnogo... Ovo si skupo platila. Šta sam uradila? Roknuli ga što. Kaća, Fioka 3. To je zato što najbolje kuvam. Jel da? Da. Voliš da kuvaš zapravo? Inače, stigla mi je sada jedna unikatu, napravila sam neku unikatu Katie's Recipes, moji recepti koje zapisujem, tako da je ovaj dana se nada da će Katja da nastavi, pa da. Bravo. Da, to, pošto moja baka pokojna imala svoju knjigu gde je pisala svoje recepte, tako da sam počela ja to da radim. Tako da se nadam da će ovaj Katie jednog dana da nasledi. Bravo, lepo. Domaćica. Ali ko bi rekao ovako kad vidi 8 milijuna dolara, a ona u kuhinji dominira? Pa to samo može kod nas da misle da žene ne znaju da kuvaju. I da ne ide jedno s drugo. Da. E, sad to da vidim. Oba, da. Što oba? Dve asocijacije, to i to pored, to su dve zapravo asocijacije. Šta mi znači kesa za đubre i lutka? Pa sve si rekao. Pa neću da bacim u kesu za đubre. Profesor. A, plastika, da to misliš? Ne. Ne znam. Karijera. Sam. Pesme. A, jedna đubra. A, majko milo. Izvinjam se, malo sam... traktor Mileta mi u glavi. Pesmica pa. Pa ovaj, da, moje dve, ja mislim, dva najveća hita. Lutka i Ana Đubrobiča. Ana Đubrobiča, sa tom sam se pesmom pojavila prvi put i napravila bum, druga pesma Lutka, pa onda Greška, drugovi, Paranoičan. I... Pa i tebi je bilo prvo pa muško isto. A da, ja sam je birala. Bravo. Ajde da vidimo sad šta biraš. A? Moje pesme, dve reči, ali ja ne znam kako. Koje? A, e da vidimo kako će ja dobro. Ja ne znam ovo. Ne znam, mislim. Nacrtaj. Ne može. Kako? Objasni, aj boga ti. Ajde, šta ti? Ajde ti meni pomozi. Ja sam prošli put bila voditelj kao vremenske prognoze. Sad ti meni pomozi. Kako bi ti sad opisao ove dve? Koliko ima prvo reči, ajde? Dve. Dve. Objasni prvo reči. Prvo... Telo. Gospodin. Muškarac. Dobro, neka bude. Da, ajde da bude tako, da. Druga? A druga? Pa da, kakak. Ne možeš, a? Pa ajde. On je, znači, muškarac. Čekaj, ne bolj tako. Ti ga pozadi, šta? Ne. Znači, mi ljubi muškarca. To, pa ja njemu.
Dajem lovu. Da, šta je on? Muškarac i lova. Ne, on je prostitutka. Bankar. Kako se to kaže drugačije? Ja njemu gledam iz usluge. Muški... Žigolo. Muški... Muška kurva. Muška kurva. Kako mi se zove pesma? Muška kurva. Muška k, kurava. Šta je problem? Muška k. Ti je malo še tempa, malo ti tempa. Muška k. Muška k. Jo, zašto ja biram samo moje ovako? Imaš takvu pesmu? Muška kurva, posle da. Koga Sekulić ima gaćice? Muška kurva i mnogo dobra balada koju ljudi koji su zaboravili bi trebalo da preslušaju. Muška kurva, ozbiljan tekst. Kao, i mnogi muškarci su se pronašli na nje. Ovo je od Vuka pesma. Opet. Vuko, tri kaže reči. Se Vukove, to je. Tri reči. Tri reči. Tri reči. Koraci u noći. Ne. E. Prva reč, novac. Pare. Ne, treća. Keš. Još. Njegovim rečima. Pa, nemoj da pričaš više. Koja reč? Prva reč. Prva reč. Keš. Lova. Pevačica. Lova. Banka. Druga reč. Druga, koja je druga reč? Dajem pare, vadim pare. Uzimam pare, stavljam ti u ruke pare. Plaćam, podmićujem. Daj mi lovu, uzmi lovu, nešto. Daj mi pesma, kako ti se zove pesma? Tvoja pesma. Daj joj keš ako smeš. Pa to moja pesma. Tvoja pesma, moja. Pa ne znam čija je pesma. Vukova. A Vuko. Daj joj lovu, daj joj pare, daj joj... Plati je. Kako ti se zove pesma? Ona drži lovu. Šta? Ona drži lovu. Ona drži lovu. Ona drži lovu. Idi. Mislim da mi ne ide ovo. Ne, a meni je super ovo kad ne ide. A tebi zanimljivo što me prodaju, pa se tamo sam retardirana. To se radi. Gogina. Moja? Da. Koliko ima reči? Dve. Prva reč. Seksi biznismen. Hvala, ali nije. Neka, neko ostaje. Muškarac. Lep, lep muškarac. A da reči tvoja pesma? Čekaj. Muška lutka. Da. Aha. Muška lutka. Zar ti ne liči? I evo još jedno. Liči, brate. Ja sam bre najbolja u školi, bralo. Izvuci još jedno. Ja volim ovu pesmu Goginu. I ja. Čija? Ne znam da... Koja? Tri reči. Koliko reči ima? Tri. Ne znam kako da... Objasni treću, razumeću. Kako? Šta sam uradila? E. Udari ga, baci ne. Ga. Ne, evo ti ovo. Pao, pao. Nisko si pao, ne. Pa treća reč. A nisko si pao, a nisam ni besan. Tvoja pesma. Jo, točno pocam. Neka pesma u kojom govoriš da pada muškarac. Pa nije da pada, ali... I on. Šta sam uradila? Roknuli ga što. A ne zna kako da mislim. Prva reč. Kreni od početka refrena. Kako ide reći? Mogu da pevam? Tri sam noći spojila. A tri sam noći... Rekord sam oborila. A trebala si tri da nam kažeš tri noći. Ne, rekord sam oborila. Ne bi mogli, ne. Pa ne može, oborila. Ja ovog čoveka... Ovog čoveka... Nema šanse. Nije ovog čoveka, ovo je dečko, dečak. Rekord sam oborila. Teško, kako tebi sam krenula da obaram i kao od našeg oborila. Rekord sam ovog čoveka, ja nisam čoveka. Ali ide, ne može rekord sam oborila. Ne može da se objasni. Zahvalan. O. Da izvadim ovo ili... Aha, da, da, da. Asocijacija na tebe. Na mene? Mm-hmm. Pa mob kao mob, a ovo avion... Šta kao... Kao avion sam. Da, kao avion. Ne znam šta znači ovo. Ovo vuk mob, okej. Okay. Dobro. Ovo je... A kad spoje ta dva? Avion i... Pa on dobro, ne mora da bude avion baš. Avioni, kamioni. Šta pogađam, pesmu ili... Tebe, ti, baš ti. Baš ja.
Ne, iskreno pojma, nemam o čemu se radi sad. Jel ti je Vuk Mob od početka umetničke ime? A Air Mob, pa idi bre, idi bre. To je budalaština bila zbog Air Maxa u to vreme. A, ali bilo je? Bio je jedan jako mračan period mog života. Ajde, sledeći. Pizzerija, da nije? To da. Pre neki dan sam prvu pizzu napravio u životu. Čekaj, držiš pizzeriju, a tek pre neki dan si napravio prvu pizzu? Pa ne bavim se ja time, nego sam, kad su mi došli neki ljudi da snimimo emisiju kao ajde kao napravi pizzu, nisam mi ni napravio tehniku. Kako se zove pizzerija da naručim neku pizzu? Ja neće ne volim da jedem, ali volila baš da probam. A daleko je sad, mislim daleko je na Ceraku je, ne znam da li bi doneli to. Pa ne bi donio, pa ne. Pa otići ćemo mi. Pa to može, to naravno. To se kaže, Vuče, dođite, idemo, dolazite. Dođite, pozvani ste, kuća sve časti. Može. E, to. Jer i sam noć je svojila, rekord sam oborila. Aha. Ovo sam... Neću noć s tebe, ne znam... Bogu, ovo je tvoja pesma. Moja? Jeste. Ne bacaš je? Ne, evo je ovde. Bacaš je. Bacam ovo. Znaš koliko sam ja to platila, ovo? Ovo će dobije trauma od nas ove misije. Ovo si skupo platila. Ovo si skupo platila. Znači, da je objasni... Koliko ima reči? Objasni. Gačica. Jedna reč. Nemam para, karticom plaćam sve. Pa ajde karticom, da. Ništa, računaj da je ovo moja kartica. Kartica. Keš, daj keš ako smeš. Ne, tvoja pesma. Tvoja pesma. Ha? Tvoja pesma. Tvoja pesma je u pitanju, samo ti ovo... Keširam. To je prebila Vukova pesma. Da li jedna reč? Jedna reč je i... Objašnjavamo ti... Ljubavnica. Ne. Pa dobro, i njoj se to daje, ali nije. Da. Novac, keš, love, ali imaš neku pesmu? Pa imam keš. Daj keš ako smeš. Muškarcu. Muška lutka, to je već bilo. Plaćam. Plaćam muškarcu. Skupo, ne. Ne, plaćam muškarca za... Kako se drugačije zove Kaćina pesma? Ona što ti je malo pre objasnila. Muška kurva. Seksi biznismen. Muška, znam. Muška lutka je bila. Ne. Moja muška kurva. Drugačije kako se zove? Kurva muška nemam. Žigolo, šta? Žigolo, da si žigolo. Pa kako umeš da objasniš, pokazuješ na njega, pa nije on žigolo. Pa daj mu pare za usluge seksualne. Da. Pa si... Pa nema koga, kako? Znači, koga imamo sliča pesma. Da. Te žigolo, te muška kurva. Da si žigolo. Da si prevar. Evo ovako, opet tvoja pesma. Alo, pre ti mene, stalno sam ne da. Dve reči. Dobro. Prva reč. Da. Daj. Može. Šta? Poklon dodir ne može. Može. Pokačuje pogodio. Poklon dodir ne... To moramo da uvacimo repertoar bruto. Marina, obrad. Ovo, nećemo. Ko si ti? Da. I Marina i Damir. Može. Poklon dodir ne može. Pićer devet ne može. Kaća, tvoja pesma. Kaća! Tvoja pesma. Koliko ima reči? Ja. A znam, drugovi. Zagrljen. Ja bih ovo objasnim da se ne baci. Zapravo imam još... Koga tvoja pesma? Dve reči. Dve reči. Ja sam ukrala nešto. Ja. Ti. Džep. Vuče, lopove! Svetljana, ja znam koga je pesme! Ja! Jel bi... Ej, uče, lopove! Znam ovo da objasniš zadnju. Vidiš, ja bolje imam... Kaći, tvoja pesma. Zadnja. Kaćina. Tri reči. Jena Đubrović. Mora da objasni je. Reči. Trebao si ovako. Moli, spavaj. Zaspala sam. Dok mirno spavaš. Bravo. Tako je. Uče, iznenađen. Kaća je ubila. Zato je. Ja sam verovatno pamet da sam ovo oko ne pripoznam, ali da mislim se glupo ko... Završimo ovaj deo i vraćamo se u ovaj drugi deo studija. Sada pravimo kratku pauzu jer idemo na mašini izazov i u nastavku emisije gledamo koga je ona stavila na slatke muke i šta oni to rade. Thank you.
Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Ove nedelje po drugi put družimo se sa Filarijem, a sada ćemo vidjeti koliko se on dobro snalazi u kvizu o pesmi za Euroviziju. Epro Filari, sada ćemo odigrati jedan, kaže, Eurosong kviz, koliko stvarno poznaješ srpske Eurosong pesme. Hajde da vidimo kako koliko ćeš se ti snaći, koliko ti zapravo znaš. Je li ovo znaš zajedničkim snagama Ajde, ili samo ćemo. Ja? Evo, Srbije je kao nezavisna država, dobro, to je prvi put učestvalo, znači, nebitno. Pesmu Ovo je Balkan peva. Znači imamo Željko Joksimović, Zdravko Čolić i Milan Stanković. To znamo da je Milan Stanković. Dakle, ja moram da kažem da mene u poslednjih nekoliko mjeseci svu progoni Milan Stanković po intervjuima. Stvarno? Tako da ja ne znam čekaj, kako to pitanje da shvatim uopšte. Reklame. Zatvori, dobro. Idemo dalje. Ajmo dalje. A, Marko Kon i Milan su na Euroviziji nastupali sa pesmom Ljubav je svuda cipela ili oro? Ja bih rekao cipela. O, moja stara cipela, pola sveta videla, ili tako? Da, ja mislim da jeste. To je da. To, ajmo. Pa dobri smo, mi smo super ovde zapravo. Da, ovo je super, da, da prva dva pitanja, top. Dobro, imamo 8, blizu smo. Koliko bodova je imala Marija Šerifović sa pobjedničkom pesmom Molitva? Uff, a vidi 268, 268. Tu je negde. Ne znam da li da idemo na sredinu. Na sredinu, na sredinu, sam ja sam pomislio. Pa šta bude, a? Hajmo na sredinu. Ajde. Tih, najviše je imala. Dobro. Dobro, nadam se da se Marija neće naljutiti. Neće. Pesmo Beauty Never Lies, peva. Dobro, što znamo da je Bojana Stamena. Ja znam zapravo vatreni fan. Ti zapravo sve znaš. Srpskog Eurosonga. Ajmo dalje. Sledeće. Prošlogodišnji pobednici Beovizije. Aha, ovo je 2020. Ovo je 2021. Znači, pa ja mislim verovatno da su je onda Sanji Ilić i Balkanika. Balkanika, je to je jedino, jedino. Nisu kao ja. Sanja, ako gledaš ovo, izvini. Ali ja sam mislila, kao, čekaj, 2020. Znači, 2023. je bio Look Black, 2022. je bila Konstrakta. I zar nije onda 2021. Prve Loko Loko, a 2020. možda Stella Vista, pa se to računa kao iz 2020. Da, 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 da. Dobro. Dobro, eto, na. Dobro, ne, ovo je bio kick, ovo je ovo, bilo lapsus neki. Ovo je stvarno neki bio, da, lapsus. Nerazumevanje pitanja. Koji plasman je osvojio Željko Joksimović sa pesmom Nije ljubav stvar? Ja bih rekao, znam ja da je Lane da moje drugo. Ja, onda je četvrto, ja mislim da je četvrto. Četvrto. Ja mislim da jeste. Ja bih možda čak rekao i treće, ali ćemo poslušati tebe. Jasno. Dobro, samo da kažem, do mene. Da. Nije do njega, do mene. Dobro, dobro mi ide. Dobro, ovo ćemo reći da si ti pogodio. Da sam pogodio, dobro. Kako se zove grupa koja je nastupala sa Marijom Šerifović? Beauty Queens, Hurricane. E pa, ili je pa Beauty, ja mislim da Beauty Queens ili Vrelo, Hurricane definitivno. Hurricane nije, to smo. Ali možda Beauty, ajde ne znam. Pa ja bih rekao Vrelo, ali možda mi čak dele. I ćemo meni nikako Beauty, ajmo Beauty Queens. Bravo, dobri to je smo. To, znali smo. Dobri smo. To je to. I, je li imamo još jedno? Ne znam. Nevina Božević nastupa sa pesmom Kruz. Jel da? Jeste. Dakle, 6 od 8. Iako piše 5 od 8, to je moja greška bila ona. Zbog tako da, da Željka Joksimovića. Ali sjajno si se snašao. Savidan rezultat, ja bih rekao. Dobro nam idu izazovi. Da, izazovi, vidit ćemo šta će biti sledeće. Ali u svakom slučaju, nadam se ti zadovoljen, ja sam. Vidimo se. Vidimo se. Sam to ja. A navikli ste uvek da posle Maše idemo i na modni izazov, zapravo na modni sud, gde nam se priključuje naša draga drugarica, prijateljica i koleginica Marija Vitas. I nadam se da uživate u našoj emisiji, da ste zadovoljni gostima, zato što su teme sjajne, gosti fenomenalni. A sada uvodimo još jedno pojačanje kada je Divan Show u pitanju. Naravno, na redu je modni segment, a kada spomenemo reč moda, pa ona vam prva padne na pamet, naravno, i javnim ličnostima koje nisu uvek srećne kad je vide i čuju, ali je svi vole. Lepa, atraktivna, naša draga Marija Vitas. Ćao. Kakva najava. Kao da si mi dala 1000 evra. Jel da? Pa, ja neću ovakvu najavu. Kao da jesi, jel nisam? Jel tvoja kolekcija? Jeste. Kako se zove ovo? Nemoj previše otkrivati. Dobro, kako se zove ovo? Idljiva sam. Kombinezon. To se zove kombinezon, dobro. I
i oversize. Za koje prilike se nosi kombinezon? Kombinezon pa ne može na, na svadbe i... Ono moje standardno, ne može? Može u klub i eventualno neki nastup i to je to. Klub ako imate neke određene namene. Da, tako je. Da. I sa nečim pre. Da, pitaću posle moje drage gošće koji su sad odubile i slušaju o čemu mi pričamo, u kojim, kojim varijantama bi one to obukle, ali da. Za nastup je to skroz ok. Za spavaću sopu. Pa vi kako? A ovo, Sako je... Sako je oversize, znaš da ja to volim. Koji brend, ne, ne, aha. Ne, dobro, ne, ne. Jel sam nestrpljenjem, čekaš da vidiš koga da. Sam ti odabrali. Da, jao i ja. Ajde da vidimo koga smo odabrali. Pa malo da komentariš. Ivana Selakov. Ne dopada mi se forma odela, super je zamisao, kožno crno odelo, nema tu grašaka puno, ne dopada mi se sandale. Neka čizma super, pa preko super, da... Pa, ne, ne, ne ide mi ja prosto ovako, za ovu kožu, preotvorena mi je sandala za ovo. Odelo je dobro, ali ne, nešto mi ovde smeta. Tu nešto? Da. Dobro. Ovo je nešto sa reverom, u stvari nema rever, nešto tako da je malo uštinuto, to mi se ne sviđa, bode mi oči. Drugi odabir obuće i okej okay bi bilo. U suštini je okej, okay, samo fali ovo, ne smiđe mi se ove smeta ovo, u suštini je to okej. Okay. Ajde da vidimo kako izgleda nešto što nadam se da je više nego okej. Okay. Uf. Kaća Živković. Milion dolara. Ne okej, okay, nego svaka čast. Pa sve mi se dopada, dopada mi se ova bundica preko, dopada mi se torba, dopada mi se obuća. E sad, ovo je moje lično mišljenje i to nema veze sa tim da li to tako treba, ne treba. Dobro. Ova, ja lično ne volim ove čarape crne, nikako, ne znam zašto. To si mi jednom prilikom već rekla, ti ne voliš crne da. Čarape, da. Eto, samo bih to izbacila, neki onako boji kože da se ne vide da nisu upadljive, ali u suštini frizura i šminka uz ovo, baš je dama. Da. To jeste, naša Kaća, da. Da vidimo da li je sledeća osoba takođe damica. Jeste. Jeste, dobro. E, vidiš, ovo je nešto što bih ja obukla. Ovo mi je onako casual, opušteno, opet je damski, svedeno je, manje je više. Eto, ništa, sve je crno, jednostavna haljenica, super odabir obuće, super frizura, jako lepa devojka. Odlično. Nemam ni jednu zamerku, stvarno. Dobro. Nema. Bravo za neon zamerko. Da vidimo sledeći, da li će biti bravo ili će biti Milica Todorović. Ovako. Kožne helanke. Jer ovo nisu pantalone, meni više liče na helanke, bar na slici. Dobro. Jesu okej okay varijante za neku tuniku, ali uz ovu majicu na tufne, bluz, uz ovaj sako koji nije ni oversize, nije ni strukiran, nije ni... sve mi je nešto na pola, nedovršeno mi izgleda. Ne volim ovakve forme sakoa. Ja volim da je to ili ogromno, ili da je... Da prati linu. Da prati linu. Kao ovo što prati moju linu. Tako je, pa ne mogu baš da dišem, ali... Ovaj, i mnogo je dobro boje, već sam ti rekla. Jesi, hvala najmoš. Pratiš trendove. Hvala od srca. Nikako mi se ne dopada. Pritom, sa ovom sjajnom kožom, ona je tako istakla butine i vidi kako izgleda krupno u donjem delu. A onda je suzila sa čizmom. Znači da je zvono, ajde, pije mi vodu. Ovako, čak mi se ni frizura njena trenutno ne dopada ovde sada. Inače da, ni šminka mi se ne dopada, torba je možda dobra. Baš mi je, nije ovo njeno najsrećnije izdanje, a super mi je ona inače. Ovo mi se baš ne sviđa. Ajde, vidimo sledeću. Sanja Marinković. Pa Sanja ima taj neki fazon devojčice. I ona to super zna da iznese, super mi je ova haljenica, dopada mi se i obuće, torbica mi je ova, to je torbica neka, ali tako, da, baš slatko izgleda. Lič. I sviđa mi se ovaj moment sa kragnicom. E sad, to je nešto što ja nikad ne bih namogla, jer ja to ne umem da iznesem. Dobro, ali njoj je ovo stvarno lepo. Damica faza. Pa ne damica faza, nego ove haljenice i to. Ja nešto to ne volim, ali njoj to super stoji. Jest. Jedino što mi se ne dopada, ne volim ovu dužinu rukava na košuljama, a ovo je košulja haljina, mislim, podsjeća na košulju. Ima mi neku formu košulje. Ja kad vidim tu kratak rukav, meni je to tako bez veze. Ali je to volim isto da je ili... lični utisak? Pa ja mislim da je lični, ne znam, nisam googlala. Neka u modnom svetu šta kažu za to? Pa ne znam, pa prave košulje sa kratkim rukavima, ne znam pa vidimo, zašto. Prav... Da. Ja to ne volim. Dobro. Eto, fali mi dug rukav i tu... da ima isto ovaj beli deo podavijen, bilo bi mi nekako. Ali u suštini je okej. Je li ovo bilo pet?
Jeste bilo pet. Dakle, drage dame, prevashodno dame, ako želite, zapravo kad budete bili u modnom žiriju, a želite lepe komentare od Marije, nikako crne čarape. Tako je. Nikako košulje sa ovim rukavima. Ništa još nikako, ali imamo treći nikako. Cipele, one Valentinoje. Znaš ono što su svi nosili? Sa njim boljama. Da, da. Dobro, to se slažem. S tobom za ovo prvo od vas ne razumijem. Baš nije, a nosi dalje da vidi. Ne, klasik. Ne, gledam. O, da, klasik. Pa ništa, klasikice moja, zahvaljujem ti si na ovom nedeljnom druženju. Nema na čemu, uvek. I sad već po tradiciji mi ovako kao, a grli mi sebi i tebe, vidi koje je ovo narcisoidno ponašanje. A mi nastavljamo dalje sa emisijom i baš mi interesuje Kaća i Goga ovo u kojoj kombinaciji nose. Studio! Stigli smo do kraja našeg ovo nedeljnog druženja. Jel da ti žao? Da. Meni je bar bilo top. Baš je dobro. To sam hteo da čujem, a da ne bude da se... Kao da smo u nekom kafiću, kao da smo kod tebe u lokalu časkamo. No. Zanimljivo, nasmejani smo bili opušteno skroz i mislim da i do gosti ipak. Zdrava ekipa. Pa jest, pa ja... Ako sam ja nešto preterala, volim da se šalim, nemoj da mi zameriš. Ma jok. Ma ovo je bilo... Najviše si da si rasmjela tako da top. Uvek nastavi tako da se ponašaš i da nas se smiješ. Znači, to nam fali. Malo više smeha u životu. Pa i da se družim, da se igramo. Ne mora sve da bude crno i ne znam kako već, nego da bude ovako lepo. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Hvala te. Hvala na pozivu. Kad bude bilo nešto novo, kao što je kod tebe sad ovaj... Bože zdravlja i album kada bude album. Tu smo, promovišemo, družimo se i tako to. Šta je to tu? Ćeš da zavrtiš? Hoću. Nasumično pitanje ima light, ima malo žutih. Kako to nisam nikad? Češ ja? Ajde, ne, pokaži, ja ću. Pa evo ovako, ovo zavrtiš na ovu stranu, ovo okreneš na ovu. I koji broj ti ispadne? I onda tražiš. 23, mala serija. Ajde, vidimo. Sad ja dok nađem 23. Jel ćeš da idemo na varijantu da bude samo... Evo ti. 23. Uvijek igram malu seriju kad sam na ruletu. Da vidimo šta je ovo. Kada prevrćeš očima? Aha. Pa retko. Baš retko. Zato što ne prevrćem očima, nego moje su reakcije burne, odmah reagujem. Da, tebi je to ništa. Da, pro mene prevrtanje očima, ono, bilo bi žalobre, šta prevrćeš očima? Ste vas dvoje da zavrtite? Hajde, hoćemo, šta ne? Hoćeš ti prvo? Ne, jeste slobodno, daj mi prvo. Ejte, piga sad i... Baš sad na kraju. Držat ću samo da bude... Malo ovako, ne ovako. Kontrolno. Bože, to. Dragi, gdje te ne bilo? 32. 32, ja 23. 34. Namešteno. Evo ga. Ne, možda je to. Sa kojom... Javnom ličnošću bi zaglavio u liftu. Pa zaglavljivo sam s kim sam trebao, ne trebao više. Ali imaš želju da se zaglaviš? Pa neku ne možeš. Ne, brat, otkud znam. Ne mora da bude naša, možda bude i strana. Pa da. Reci Pamela Anderson. Ali... Ne, koja crna Pamela Anderson, stara ko Rus. Ovo mu sve staro. Dobro, izvini, ajde da kažemo... Nije, on je stvarno stari na 70 godina. Ne, okej, fanovima tvojim i devojkama. Koje godište ti preferiraš? Od do? 94. mi je nekako, 94. 5. 6. Tu mi je nekako zlatno, tu mi je nekako najlepše. Ali može do 2000. Da znamo bar, pošto su mu sve babe. Može, ima 24. Ne, može, naravno, ne žalim se, ali nekako mi je 94. 5. tu mi je... Da, nekako idealno. Hoćeš on za tebe kao za mene? Ivan, imaš tu čast da okreš slobodno. Se, hvala. Ti to bolje znaš. Vidim da si profi. Da. Hvala na kompliment. 35. Pola sata kasnije. Eto ga, crvena. Je li to? Pa si svaki... Ne, lavno poslednje. Eto ti je, mislim da si prošao. 26, 11, 28, 35. Tako je. Nema. Evo ga. Pitanje glasi, ko ti je bio simpatija kad si bila malo od javnih ličnosti i domaćih? Ne, od domaćih nisam imala, ali od stranih Ricky Martin. E, usrećila si. A, znam. Ali dobro. Da. Hvala vam puno. Bilo vam je lepo, družili smo se i ovako sa osmom da završimo. Hvala ti puno na pozivu, vidimo se ponovo. Pozdrav za sve gledalce. I ovaj, jako je kurir strog, ali vi ste pravičan. Jako veseli i pravični da ostanete takvi kakvi jeste. Hvala.
Hvala vam puno i vidimo se... Vidimo se. Za 6 meseci, kaže. Mi se vidimo ponovo za 7 dana. Hvala vam što ste i ovog vikenda bili za nas. Veliki pozdrav i doviđenje.